Znači, prva pesma se zvala Golden Receiver sa mog prvog albuma, druga pesma se zvala So Wow, So Yeah, na njoj je solo svirao Adi i Mary, koga verovatno većina vas jako dobro poznaje. Tako da, jedan aplauz za Adi i Marya. I puno mu hvala i puno vam hvala svima što ste došli i što ste toliki carevi da ste zapravo ostali do sada. A sada, za kraj, jedina moja kompozicija koja ima tekst, koji naravno nisam ja pisao. Na njoj su gostovali David Maksimicić, Nemanja Banović i Vladimir Lalić. Može?